Jako uspešno organizujemo, znači, šestu godinu za redom Balencijadu, manifestaciju posvećenu potopu sela Zavoj s jedne strane, ali s druge strane mi slavimo novi život u naselju Novi Zavoj i Balencijada postaje sve masovnija manifestacija. Mi smo prve godine Balencijadu napravili, što se kaže, za svoju dušu, da se Zavojci okupe, pričaju o nekadašnjem selu, o zavičaju koji su izgubili 63. godine. Međutim, iz godine u godinu manifestacija je bivala sve masovnija, tako da sada imamo sve više gostiju iz okolnih mesta, iz pirotskih naselja i sela, sve više zainteresovanih da učestvuju na samoj Balencijadi, ali da dođu i se druže, jer nam je upravo i sam program jako kvalitetan. Imamo kulturno-umetničko društvo Dukat, koje nam je svake godine gost. Takođe, sve više dece želi da učestvuje, što znači da sama manifestacija jeste za od 7 do 77 godina. Ove godine će, znači, biti desetak osnovnoškolaca koji će takođe praviti banicu, što dečaka, devojčica. Kako reče jedna naša sugrađanka, dobro je da ima ta manifestacija, ja baš, kaže, volim da dođemo, da se vidimo, jer se onako retko vidimo, svi su nekako zauzeti obavezama, tako da dobrodošli na šestu Balencijadu po redu u naselju Novi Zavoj, 17. mart od 13 sati.